Zorice, puno ti hvala, ruska salata gori. Savo, znamo gdje si kupio pečenje. A ja kažem, pečenje gori. Pozdrav za Savo i za Snajku, čuje na Marcija. Može da sedne gore sa gore. Pozdrav za Sejade, nemojte se švalerići šta mu pečare. Teodora, da li može gore, samo mi reci, jel može tu da sedne? Ajde pogledaj. Veliki pozdrav, kad izađem ti ćeš šminkati. Ma ne. Zove Bošković. Milan Bošković. Milana Boškovića, puno pozdravljam. Hvala ti. Hvala ti. Što tako razgovaraš sa mnom. Mačić i Džeferović, Milan, Saška, Miljan, Mika i Jelena. Pet Mačića, nada se su mi. Mačići. Bom lupa se Mačića. Mačići. Biće mu odašao. Tamo gde sam rođena, šalje me majka na dalej put. Dobro, Jackson ima dobro ga isto makovac. Ima talenta dosta. Ritma. Dobar ritam imaš. Jackson, zabubaj.